Zdravo svima, ja sam Anđela, ljudi, i dobrodošli u moj novi vlog. Inače, trenutno sam na stanici u San Rafaelu, čekam Valentinu da dođe po mene. Idem kod njih, kući malo kod Valentine i Leontine. Inače, što sam htjela vam kažem, pre skoro 10 godina, u oktobru će biti 10 godina, mi smo se prvi put u Francusku doselili baš u ovaj grad gdje se ja sad nalazim, u San Rafael. Ne znam, nekako mi je, to je jako mali grad, ali mi je nekako tako drag. Kada vam malo pokažem. Budi mi neke različite emocije. Svašta nešto. Ovdje je samo stanica. Vi svakako lajkujte ovaj video, prijavite se na naš kanal zato što uskoro stižemo do 1 milion pratilaca i čekamo ih da stignu po mene. Inače, Nađa i Marija nisu sa mnom, svaka je na svoju stranu. Ovo je moj vlog. A da mi otvoriš? E, može? E, hvala. Zdravo, ko je to došao po mene? Ja sam morala da snimam ovu prvu vožnju. Zdravo, zdravo. Ćao, ćao. Gde si? Evo. Gde si, Nele? Ćao, Nikola. Super. Nisam zbog očekala. Nisam, nije strašno. I evo, bili smo kući večerali i sad smo došli u grad. Da jedemo sladoled. Idemo malo da se prošetamo, da idemo. Kako ko? Kako ko? Nikola i Valentina su iza nas. Ćao. Ćao. Da, inače, Nikola je Valentinin dečko, za one koji ne znaju. Predstavi se. Ja sam Nikola. Možda ste ga vidjeli u nekom vlogu, ne znam, za rođendan 18. možda. I tako. Jednog točak tamo. U muziku u kafićima. Što je inače ovdje redko u Francuskoj, ali tako u nekom kafiću, u onom tamo iza, na primjer, ima. Evo ga. Ovdje, inače, u San Rafaelu, ovdje vam je najbolji. Sladoled, mada je ovdje limica preza sam, pošto je to grad do grada. Tam u Nici. Šta? Veće su kugle ovdje nego u Nici. Jel jeftinije? Nije jeftinije. Skuplja. Ne isto. I tamo sve ukupno skraje. Okolo je kura. Ovo je samo jedna. Zajebava nas ovaj, što su uzele jednu kuglu. Tako jedna kugla, vidite tu i kaj. A se sjećate ovdje upravo Leontina, pardon, i ja pričamo, izvinjavam se, Leontina i ja pričamo kako se sjećamo da smo ovdje radili ekstremne izazove, ono kad je... Ali bila je zima tada, jel da? Da, oktobar mi se to bilo. Da, da. I onda smo ulazili u jahte i ovdje vam je luka, ljudi. Šteta što ne radi ovaj točak. Evo ga kazino. E, tu smo preživjeli. Sad smo se sjetili kad smo kampovali na plaži. I prank bio isto. Koji prank? A, da, za telefon. Da. To je bilo tamo negdje kao smo već bili. Ovo kamenje. Mene je Valenta ba prankovala, mislim. Da, ne mogu da se sjetiš. Mu plaša telefon. Da, da, se sjećaš. Tu. Evo, neki se kupaju sad noćno kupanje, mada ima talasa. Moramo ino neko već. I sad u bazen. Kazne se. Ne želim ništa moće. Sad ja. Zdravo! Ljudi, inače, mi se malo kupamo. Slikale smo se sa puta, a i pokušale smo da se snimamo. Ali, evo, duva vetar. Znači, pretoplo je, ali vetar mnogo duva. Tako da smo pokušale da napravimo neke snimke. Kada kao seks izlazimo iz vode. Nije uspjelo.
nije uspjelo nikako. Isto tako da se davimo. Snimat ćemo vam TikTokove, tako da nas obavezno zapratite na TikToku. Lanta.isk Đanđela. I tako, odemo smo sad još... I slike na Instagram, naravno. Da, to pratite. Ćemo da imamo da se kupamo sad i snimat ćemo vam mnogo zanimljive TikTokove u vodi. Sad ćemo da igramo jednu igru za TikTok. Moramo da se bacamo u bazen, ako ne znamo da nasnimo tekst pesme. Yes, ajde! 3, 2, 1. Tajna je. Tajna je. Zoveš je ti Hani, glumim da me je briga. Ja ti u glavi. Reči me pa rani, rani. Zavedi pa hladi. Tako ide. Ne, za... kako ide? Tako nešto. Tako nešto. O bože, ko zna šta ću meni sad ostaviti? Pa ideš u vodu opet. Opet, po koji uvek? Ajde, skupanje! Gdje si kola? Brate moj. Ej, mudro da je baš. 3, 2, 1. Nu, živio, bebo, ne znam, ni znam. A tako nešto je bilo, bukvalno. Čevo tu na ramenu mi drema, ali ne brini se što me kući. Zima. Ajde. Noći, noći, bebo, noći. Čevo tu na ramenu mi drema, koja je ovo pesma? Zima. Ko ti plaće zlato oko vrata? Dobre, probam. Moj problem je, ljudi, što ja svaka pesma, pogotovo i ona koja mi je omiljena, ja ne znam tačno tekst. Ja sam omiljena, ja to sam zaborala reći. Baš. Aj sad ćemo neko... Kolon za doktora. Ko je Valentina Boli. Neko od Nikolije. On je najmanje znam. Zašto duma vetera ovo? Ne znam. Ja rekla nama samo. Ajde. Čekaj. 3, 4, 7. Još vod. 3, 2, 1. Pričat ću ljudi na nama, nije u redu da spavam sama. Ne znam posle. Nije loš, a ja sam ti rekao. Ostatak možete pogledati na našem TikToku. Đanđela, mom TikToku. I evo, Nađa i Marko su svratili takođe i došli su motorom, tako da ja ne mogu da se vratim sa njima kući, strašno, na mene nisu mislili, tako da ja moram vozom da idem. Hoće sad Nađa da igra sa nama ovu našu igru? Ona je već počela da igra. Počela je da igra, zato što je Marko ubacio obučenu u bazenu i sad je ljuta. Da te vidimo, Nađa, samo. Oooo.
Mokra, sva mokra. A ja... Ja ne mogu da verujem da to nisam snimala. Nema to pomoći. Ljudi, došao Garfield. Misliš da hoće da se kupa malo? Vidi koliko mačka. Možda hoće da ga isprskamo? Ajme ako isprskaj. Nema, ja da ću raditi. Mačke stvarno ne vole vodu. Mene pitaš. Ne, pitam se. Evo, matoć je samo u bazen. Pije vodu, jo, žedna. Vidi. Jo. Maco. Može, ne smiješ da je priđeš. Hrvio. Priđi. Hrvio. Post. Se pakovao, ne. Sad kad skoči na njom. Dođi. Baš je slatka. Baš je slatka. Ja mislim da je muško. A ja mislim. Juuu, beži, beži od mene, ja ne volim mačke. Tempa? Ne. Dođi. Služi mi, ja ti dođi. Trisi? Ne znam, ljudi, ja stvarno ne volim mačke. Ja više volim pute. O, dobro, da. Nađa, imaš tvoju kartu zu, kako se kaže? Čekaj, sve je frizur. Ma ne znaš da igraš. Ti ne znaš da igraš. Evo. Hop. Ajde. Kaže, nisam nju snimala kako lepo igra. Tato se u njega bacaju. Ajde, mamo. A ne znaš. A jače. Pa do vode je. I do vode, nego je do igrača. A ti si. Sam ja tu ili tamo. Ma nemam znoja. Ljudi, hoću ovdje da vam završim ovaj vlog. Ja sam se vratila kući, bilo je jako lijepo, malo smo se družili. Ja uvijek volim da idem kod Valentine i Leontine. I posebno sad mi Valentina... Kako kada god pričam u kameru, ja hoću da pomešam imena. Valentina mi nedostaje, pošto mi spavamo inače zajedno u istoj sobi. Tako da sad malo uživam. Šalim se. Nadam se da vam je ovaj vlog bio interesantan. Biće uskoro još vlogova. Videla sam da to tražite po komentarima. Snimat ćemo vam i ovako šta radimo u toku nedelje, tako da obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite i prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!